Zovem se Aleksandar, kad sam počinjao da trčim imao sam 29 godina i 40 kila viška. Počinjao sam sam, nije bilo lako. U startu nisam mogu da potrčim ni 100 metara ni za autobusom, a posle prvih 10 nedelja trčanja došao sam do pretrčanih 10 km, što je naravno velik uspeh. Umeđu vremenu, u poslednjih godinu dana istrčao sam još pride 5 polumaratona, 2 maratona. Moj svaki trening iznosi bar 21 km, pa tako 5 puta nedeljno. Sada, u ovom momentu, imam neke stvari koje pre godinu dana nisam osjećao. Osjećam se zdravijim, mnogo zdravijim. Imam to neko zadovoljstvo, neku sreću, ne znam, uveče kad umiram svoj dan, znam da sam svoj dan kvalitetno proveo i volja za promenom svih ostalih stvari u mom životu koje do tada nisu valjale. Imam motivacije, imam volje da i te stvari promenim i mislim da je trčanje i ova promena koju sam pre godinu dana uradio učinila da se i druge stvari u mom životu onako lančanom reakcijom promene. 10 nedelja, jedan cilj.